Kao što ti voliš da čuješ trešnjica na vrhu torte. Izvoli, dobro jutro. Upravo tako, draga naša Irina, dobro jutro još jednom tebi u novom jutru, veliki pozdrav za tebe i za gostu u studiju. Jutro si izgledaš šanelizovano, potpuno si u Chanel stylingu, obzirom da je Chanel juče zatvorio Pariski Fashion Week i da je u Parizu bila izuzetna atmosfera, a kakva atmosfera u našem najbližem komšiluku na Dedinju, reći će nam profesor informatike, gospodin Vuk Vujović, koji sprema ove božanstvene učenike iz nekoliko najpopularnijih beogradskih škola za olimpijadu robotike, idu upravo u jedno od najpoznatijih i najrazvijenijih zemalja, Švajcarsku, u Ženevu. Dobro jutro za vas ispred televizije Pink i Novog jutra. Dobro jutro. Kažite nam, ko su ovi divni dečaci, ova jedna devojka, šta mi jutros imamo da prikažemo našim najdražim gledalcima? Ovo su članovi tima Srbija koji će učestvovati na olimpijadi u robotici. Imamo učenike iz 12. Beogradske gimnazije, iz Matematičke gimnazije, iz gimnazije Kreativno pero i iz Elektrotehničke škole Nikola Tesla. Kažite nam u današnje vreme, koliko je bitna informatika, robotika, obzirom da je to apsolutno 21. vek, ja na primjer kao neko ko sam na pola života, znam samo da koristim telefon i možda još nešto, a da znamo da ova dečica danas koja odrastaju, deca, oni apsolutno ne mogu da zamisle svoj život bez upravo korišćenja najmodernijih tehnologija. Pa i oni isto koriste telefon kao i vi, tablete i računare, a ovaj robot je ipak nešto zašto treba malo više znanja i malo više iskustva i zato su oni kroz STEM obrazovanje praktično pripremljeni da naprave ovakvog jednog robota. Ovaj robot znamo da je došao iz Amerike, da ste ga sklopili ovde, sad ćemo zamoliti ove divne, kad idete u Švajcarsku? Idemo sledeće nedelje, od 13. do 16. oktobra. Koliko broji tim učenika? 8 učenika. 8. Divno, pa to je broj večnosti Infinity. Mi čekamo kad se vratite da nas izvestite da ste osvojili minimum sva prva 3 mesta. Javljamo se sigurno. Molim vas. Veliki pozdrav za jednu divnu Milevu i za jednu divnu damicu Gordanu. Divni ste. Puno hvala. Kako je tvoje cenjeno ime? Sofija Kurčević. Sofija, jesi ti na robotici? Ja sam, ovo mi je 3. godina da učestvujem na ovom takmičenju. Kako je jedna mlada devojka uopšte se odlučila da bude... Pa još od osnovne škole idem na kurseve IT-a i kad sam saznala za ovo takmičenje htjela sam da isprobam i žela sam da pokažem da i pored dečaka mogu i devojčice se bave ovim. Bravo. Veliki pozdrav za tebe. Ti mladi gospodine? Ja sam Marko Jovanović, drago mi je. Marko, božanstvene oči. Hvala. Da li te oči kad gledaju ovog robota mogu sa njim da komuniciraju, jer robot ide samo na neko daljinsko upravljanje. Kakvih sve uopšte robota imaš? Čime sve već možete da se susretnete? Pa, mislim, mi trenutno sada radimo ovog robota, znači mi napravimo motore koje mogu da, znači isprogramiramo zapravo motore, vozimo kroz sve džojstike. Sada smo bili zaduženi da napravimo robota koji će da skuplja loptice, koje su na ovom takmičenju predstavljene kao ugljen dioksid. Skupit ćemo te loptice, proći će kroz skladište i kraju ćemo da ih izbacimo u kutiju koja je namenjena filtriranju. Znači ovo je i održivo, da kažemo, ovo je 21. vek, potpuno ste osvešćeni u svemu. Svaka čast. Za kraj, kako se zove ova dva mlada gospodina? Miloš Vujović, učenik iz Kreativnog pera. Miloše, kaži nam, kad skuplja ovaj robot, znači ovaj robot možda se unapredi, možda skuplja što god hoće. Tako je, naravno, ali trenutno je namenjen samo za ugljen dioksid i ugljen dioksid je predstavljen kroz ove loptice koje ćemo da ubacujemo u koš. Možemo možda to da vidimo sada? Može, ajde. Možemo, evo, izvolite. I gospodin koji upravlja ovim robotom. Ja sam Aleksandar Krizmanić. Koja škola? Učenik 12. Beogradske gimnazije. Kako je u 12. Super je. I dalje na Voždovcu, tamo Vojvode Stepe. Jeste. Veliki pozdrav za tvoju školu i za sve ove divne škole i za sve profesore. Da li ćete nam doneti prvo mesto ili možda prva 3? Potrudit ćemo se. Ili jedno od prva 3? Mi ćemo se. Možemo da vidimo za kraj kako skuplja ove loptice? Možemo. Molim vas. Irina, evo pogledaj za kraj jutros, pogledajte kakva božanstvena atmosfera. Puno hvala svima. Veliki pozdrav za sve vas, za jednu divnu Marinu i evo, kako izgleda to sve jutros na delu. Ne može, brate. Može? Bez brate, ništa. Pa 21. vek je, dobro. Pa dobro. Nije namenjeno, ovo nije namenjena podloga za ovo, pa tako da... Ali ćete u Švajcarskoj da osvetlate obraz. Apsolutno, tako je. Svakam čast. Hvala. Studio, Irina. Božanstvena atmosfera uvek kad si ti tu, Filipe. Hvala ti. Hvala najljepše. Hvala vam.